U gradu Zrenjaninu je već uveliko pretpraznična idila. Centar Zrenjanina okićen je novogodišnjim kućicama u kojima možete pogledati kakva je ponuda ove godine. Sve je ručni rad u pitanju, treba dosta vremena, zato što su to radovi sa ljubavlju se rade, polako, mora se čekati da se lepak osuši, da najveći posao je priprema, finiš je onaj slatki deo u kome mi jako uživamo. Zaista pravimo jako lepe novogodišnje ukrase. Pozvala bi sve da dođu na našu kućicu, pošto svaki dan donesemo neku novinu. Non-stop, kreativni smo jako i kvalitetni, ne štedimo ni materijal, ni naše vreme, ni ruke. Čak se dešava da odspavamo po 5 sati samo, da bi mogli da napravimo toliko lepog programa. Zaista nismo skupi, gledamo da se uklopimo, jer ovo pre svega radimo zato što volimo. Imam fantazija kapice, ikebane, zatim sveće imamo, imamo predivan nakit od poludragog kamena, zaista. I opet sam ponosna što ništa od naše robe nije ni kinesko, ni iz Pančeva, sve je to rad naših ruku. Imamo i Deda Mraza i ove kao ukrasne jastuke sa ukrasima, sve u stilu nove godine. I koliko su ovi jastučići? 400 dinara. Pored njih, šta još imate u nekoj novogodišnjoj ponudi? Pa imamo magnete, imamo ove ikebane, uglavnom magnete i ikebane radim ja, a sve ovo tekstila radi moja ćerka. Magnete uglavnom kupuju sad ove novogodišnje Deda Mrazove, cena je 150 dinara, a ikebane su od 250 do 450. Kažite mi, kakve su ono lutke, recimo, Deda Mraz pa neki patuljci? A to isto moja ćerka radi, te patuljke, to je sad dosta aktuelno, to se kupuje. Kako se oni prave? Da li je potrebno dosta dugo vremena da se izrade? Pa treba baš dosta vremena, to treba prvo osnovu da napravi, pa onda od tekstila da obloži, pa onda to šije, pa oči, pa sve što treba uz to, baš dosta vremena uzima. Posetom Božićnog sela u centru grada budite deo pretpraznične atmosfere i odaberite adekvatan aranžman za vaš dom.